Nisam pripremila najavu za ovu treću epizodu emisije Tvoja zvezda. Možda zato što imam blagu tremu, ali i zato što su moji gosti pre svega sjajni ljudi, a i veoma dobro obavljaju svoj posao, te bi mi za ovu najavu trebalo baš puno vremena. Ovako kratko i jednostavno, sa mnom su Davor Ristović, direktor kluba i legenda Crvene zvezde Nebojša Ilić, team menadžer. Ja sam dobro sve rekla? Zahvaljujući MTS-u, malo manje će biti treme danas, oni su meni obezbedili sva pitanja ovde za slučaj da ja nešto zaboravim. I ja ću sada, pre svega da vas pitam, vi ste stigli upravo iz Crne Gore, kako ste? Rezultat je bio zadovoljavajući. Više nego zadovoljavajući. Hvala tebi što si nas pozvala u emisiju, zadovoljstvo je naše. A ovo smo morali danas da uradimo jer već se spremamo za narednu utakmicu sa Makabijem, pa idemo za Skoplje, pa Tinu i tako dalje, od toga više Neša zna pošto je on non stop sa ekipom. Dobro, generalno ste obojica, dosta vremena provodite sa ekipom. Da li postoje neki savjeti koji oni traže od vas i neka pitanja koja vam postavljaju, pošto ste stariji i iskusniji, a da nisu usko vezani za košarku? Jedne druge hrabrimo na određene načine. Po ceo dan smo zajedno, evo sad 5 dana smo bili non stop zajedno. Koristimo svaki trenutak da pomognemo jedni drugim. E sad, bilo da ste u gostima ili kod nas, da li postoje neki rituali, budući da znamo da košarkaši pred izlazak uglavnom imaju rituale, da li postoje neki rituali koje vi upražnjavate pred samu utakmicu ili nakon utakmice? Konkretno, kad je u pitanju Evroliga, posle svih obavljenih obaveza koje traju nekoliko dana pred svaku utakmicu, volimo malo da se opustimo pred odlazak u halu, pa dodamo možda neki ručak ili da se vidim sa prijateljima ili otprilike to su prijatelji koji su iz sfere košarke, pa volim da razmenim određene iskustva i njih da čujem, ali uglavnom je to pozitivna priča koja daje neku pozitivnu energiju da uđemo spremno na meč. Iz igračkih dana još te vuku neka sujeverja, da kažem. Svaki igrač ima nešto svoje, određene načine i kako veže patike, kako dolazi do hale. Znači ima mnogo stvari. Naprimjer, ja kad dolazim, ajde, popodne neki odmor. Kad dolazim u pionir, napravim, na primjer, 3 krugova oko pionira. To se šalim. Stvarno? To se šalim. To se šalim. Ne, ne, ne. Ja kažem, svaki igrač ima nešto svoje. Ima nešto svoje, tako da i mi imamo neke svoje, ne mogu da kažem male tajne, ali neke stvari da očekuješ da će to da utiče na utakmicu. Normalno i tako te drži neku pozitivnu energiju. Ali to je u svakodnevnici, bukvalno i za trening i za utakmice. Ja mislim da to je već postala normalna stvar. Da niste ono što jeste, čime biste se bavili? Sigurno bih volao da radim možda ovu Nešinu poziciju, pošto vidim da njemu to dobro ide, volao bih da budem kao Neš. Pa šta da ja kažem kad mi direktor ispali? Da li bi nešto drugo volao da radim? Pa sigurno da ima zanimanje, ali sad je kasno, gotovo ne. Malo, ja kažem, pituju me kad ćeš da se oženiš, pa rekao još škola i fakultet i vojska i to je to. Znači ima vremena? Ima vremena, naravno. U slobodno vreme, kada dan nije posvećen utakmicama, treninzima, sastancima i generalno poslovnim obavezama, šta radite, čime se bavite, kako se relaksirate, nešto? Pa evo, danas mi je slobodan dan, relaksiram se. Vrlo je malo slobodnih dana, možda jedan dan za novu godinu ili baš ritam je ove godine, da kažem, ubitačan. Dosta sam vezan i preko leta vezano za reprezentaciju. Iskoristim taj period između kad se završi liga do početka priprema. Iskoristiš da nešto pametno uradiš ako možeš, ali baš je ograničeno jako vreme. Ja sam na vreme uradio ono što Neša nije, tako da uglavnom slobodno vreme je porodica, prijatelji, Ada, Međica. Divno. Koliko se trudite da sakrivate ili da kontrolišete emocije tokom utakmice? Ja pokušavam da, pošto imamo puno stvari u hali koje se dešavaju, ko je šta uradio, ko je gde seo i tako dalje, s jedne strane moram malo i da vodim računa o tim stvarima, da ne bi bili kažnjeni i tako dalje. Ali opet, neverovatan adrenalin, pošto sedim isto blizu terena i ushićenje posle svakog nekog dobrog poteza, pogotovo kad znamo koliko ti momci rade i stručni štab i igrači, normalno i svi u klubu, zna se koliko se energije ulaže u sve to i onda kad se uradi nešto dobro, kad se pobedi neki veliki protivnik, sigurno da ne može da ostane čovjek ravnodušan. To je prosto nemoguće. I negativna neka euforija i pozitivna se odražava na igrače. Loše reaguju i tu uvijek treba biti malo obazriv i pametan, smiriti strasti kad trebaju i pozitivno dići neku energiju. Mi smo malo izigravali paparace pa smo vas snimali.
proteklih utakmica, vaše reakcije. Naravno, izabrali smo samo one najinteresantnije. Vi to niste ni mogli da primetite u masi. Tako da dok mi ovo pričamo, u pozadini idu neke vaše interesantne reakcije. Fenomenalno. Samo da mi niste zamenili s nekim. Ma kako, ma nema, sve je sjajno. Vidjet ćete, mislim da će vam se dopasti. Već smo pričali o tome da puno vremena provodite sa igračima. Da li mislite da oni pored vas sazrevaju ili da se vi pored njih podmlađujete? Ja sigurno poprimam od njih te neke njihove mladelačke i fazone i sve ostalo, jer glavno su sve mlađi momci s kojim i dugo sarađujem. Opet, s druge strane, mi u njima možemo da damo određene i savete i sugestije šta treba da rade, što ne treba da rade. Pogotovo ono pitanje koje si malo pre Neši postavila, šta mi možemo njima da, na što možemo da im ukažemo. Ja mislim konkretno na ove neke nove njihove relacije sa medijima, koliko je to bitno da oni budu otvoreni, stalno dostupni, jer oni to ne razumeju na pravi način. Misle da kad imaju slobodno vreme da treba da odmaraju, ali to je sastavni deo posla i to su neke stvari koje oni treba da nauče od nas. Mi smo malo pratili šta to navijači i naša generalno ciljna grupa žele od našeg projekta i koga žele da vide u emisiji. Naravno, u društvenim mrežama su svi želeli da vide baš vas dvojicu. Šta mislite, šta je razlog tome, naravno, osim vaših funkcija i vaših zanimanja, šta je konkretno razlog tome? Meni je lakše pitanje zato što nešto stvarno čovjek, da se ne ponavljam da je legenda, ali stvarno jeste u pravom smislu reči, zato što je čovjek koji je ceo život u Zvezdi i sigurno je najzanimljivije da sednete sa njim u društvo i ako biste imali dovoljno vremena da vam ispričam nekoliko anegdota njegovih kojih je bilo mnogo, sigurno vam bilo zanimljivo. Tako da Neša je pravi sagovornik i vjerojatno ikona Crvene Zvezde. Wow. Ništa, mora neki ručak da pade. Ishvalio me sad. Ajde sada postavite pitanje jedan drugom, ono koje, na primjer, niste imali priliku da postavite do sada. Koju funkciju Neša nije obavljao u Zvezdi za sve ove godine? Kasnije da sad upisujem fakultet medicinu, da budem doktor, to je kasno. Kako kasno, smo rekli da smo još mladi. Pa dobro, ali jedino je ugroženo je lak. E, to nisam radio. Samo da pustiš brkove. Da, da pustim brkove. Ja ću Davora da pitam, jeste vi planirali do 13. platu? Odmah posle 12. Vrlo često kad ste negde na gostovanjima, Davore, nema šanse da pronađete Nešu u slobodno vreme. I onda se desi da tako malo svi tražite i gde na kraju nađete Nešu? Neša je stalno tu, ali ima, on traži svojih normalno 5 minuta odmora i obično ga nađemo negde gde je jako sunce. Neša mnogo volje se sunča i naprimjer, u Atini, kad smo bili prošle godine s Panathinaikosom, pre podne nije bilo treninga, ja sam krenuo ka gradu i u neku malu ulicu sam ušao taksijem i vidio sam nešto koji onako blago meditira i samo sam oko viknuo iz taksija, on se okrenuo, ali pustio sam ga da uživa, to je njegovih 5 minuta bilo. Davore, ti si aktivan na Twitteru. Koliko misliš da je Twitter dobar za imidž kluba i generalno društvene mreže? Danas, dok smo čekali prtljak na aerodromu, na povratku iz Podgorice, kondicionalni trener je javljeno da je dobio sina i normalno igrači su odmah prišli počeli da ga cepaju, pustili muziku. Onako, bilo je mnogo interesantno. Ja sam to slikao i stavio na Twitter i normalno odmah se i raširila priča i tako dalje. I mi, ljudi koji radimo u klubu, isto možemo dosta da doprinesemo kroz oglašavanje i na Twitteru i nekim drugim društvenim mrežama, ali opet zavisi ko je koliko zainteresan za to. A kada će Neša da otvori Twitter? Čim se oženi. Pitanje dana. Ne, ja kažem, slažem se s Davorom, to je mnogo bitna stvar. Ja sam tu jako tanak. A jel pratiš? Pratiš recimo šta klub radi na društvenim mrežama? Naravno, pratim ja kompletno sve, ali nisam taj... Pa dobro, može se i ove godine oženim, koliko još? 17 dana. Ima nešto što si naučio od Davora? I podijelio sa nama. Uvijek možeš od njega da očekuješ da neku kvalitetnu stvar da ti kaže, da te posavetuje. Jako odgovorno mjesto ima u klubu i nije mu lako. Znači, od jutra do mraka je na udaru svih stvari. To su neki pozitivni, nekad negativni, ali uglavnom je to tenzija i rad. I za kraj? Kad se ti udeš? Za kraj. Evo, jedno pitanje za mene i odgovora, ne znam. Iz vašeg ugla, ko je prosječan navijač
Crvene zvezde, kada je u pitanju pobjeda i kada je u pitanju poraz? Mi smo vrlo specifični kao narod, jer mi nemamo nikad neku sredinu. Ja sam mislio kad smo izgubili od Cibone u polufinalu ABA lige pre 3 godine da sutra neće svanuti. Ja sam mislio da neće svanuti. Međutim, a što je navijač mislio? Pa ne znam što je navijač mislio, ali jedan koš koji se desio sutradan je promijenio sudbinu svih nas, ali ti navijači koji su nama velika podrška i bez njih sigurno ni ovoga što mi radimo ne bi bilo, jer smo imali njihovu podršku od početka. I kad smo imali teške poraze u startu, oni su prepoznali šta mi radimo i dali su nam vetar u leđa. Prosječan navijač, ja ih viđam svaki dan i različiti su. Od onih ekstremnih do onih koji su bili ekstremni, a sad su postali, kažem, normalni. Jednostavno, prosječan navijač ne navija za Partizan. To je... Wow, odličan odgovor. 1-0. Da, 1-1. Bili ste sjajni, hvala vam puno što ste došli. Hvala te. Vidimo se nekom drugom priliku. Ide zima.